vrate, valjda je to to. Čekaj, šta mi je čudo rekao, šta piše na vratima? Kokot. Kokot. Kako je to prezime? Kokot. Rusinsko. Nije čudo rekao da piše kokot, nema šanse, zapamtio bih kokot, koliko je glupo. Vrate, pogrešio sam zgradu opet. Dobro, bar nisam samo otvorio vrate i uleteo ko onomad kod onih sektaša. Evo te, prodavao sam Avon 3 meseca posle toga. Ne, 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 Miki, ne, ne, nikad više Avon dama ti biti nećeš. Najbolje da cinam čodu. Šogunat, svet je to nad kući. Sigurno ne čuje od muzike. Dobra je muzika unutra. A vrate, daj da pozvonim, pa šta bude, moš misliti, evo. Možda je čovde i rekao kokot. Jao, čekaj, brate, zapisao sam. To je to, brate, vidiš da možeš. Šta je sad školski psihološe? Ko ima hiperaktivni poremećaj s tendencijama depresivne demencije, a? Odviknite se od pušenja laserom. Uklanjamo celulit laserom. Naučite engleski za 30 dana laserom. Kojim je kurac s tim laserima? Stvarno moram prestati da uzimam flajere od svako ko mi ponudi. Ovo ne smije da mi se događa. Teretana Lajko Felix. Brate, kad sam se učlanio u teretanu? Sličica Trifona Ivanova. Rizle. Ekseri. Šrafovi. Šta je ovo? Gde sam to zapisao? Aha, ne. Karta za žensku odbojku, stiropor mača. Brate, koji će mi to kurac? A da, mala kaća igra u stiroporu. Mala kaća. Mala kaća. Brate, što je za ovu mala kad je više od mene? Lazi. Što je bilo, ima neki problem ovdje. E, pa imam. Da. Što rečeš, što imaš? Nemam sad ništa, ali mislim, mogu završiti. Završit ćeš ti mene ovdje, jesi čuo? Pa ne mogu sad, brate, mogu ti dam broj mobilnog ako hoćeš. Mobilni? Mobilni, u mobilnom imam zapisano, tako je. Hvala ti, brate, u mobilnom. Da. Hvala ti, brate. Dobro je, drago mi je da sam ti pomogao, samo neka ti se ovo više ne ponovi. Da, sad ću... Ajmo mi valja majko kupat i mi ćemo dlake sliđe, ono, ne mogu gledat više. Evo, generala Poćoreka 42, treći sprat. Stan kokot. Jebote, stvarno kokot. Kako sam mogao to da zaboravim? Svašta kokot. Šta sve neće smisliti? Ja sam grešio. Evo, žbatak. Daj, evo, dok nisam tu me blamiraš. Ko je to bio? Što je dešao? Otkuzam neke svoje plaše. Pa volim ovaj, daj batak malo. Može, ajde.